Ovako ide poziv koji je naručila Marina. Odlično. I ovako inače, ako naručite pozive, ovako napišite. Da bude, jer jednostavno onda je puno jednostavnije raditi. Molim vas da nazovete moju kumu, koja se nedavno rastala, ima dječicu, vesela je osoba, pardon, i traži frajera za druženje. Inače je medicinska sestra po zanimanju, a ja sam joj obećala naći nekog tipa i rekla sam da znam nekog Davora, koji ima 37 godina, te da ću mu dati njezin broj telefona. Molim vas, nazovite, imam osjećaj da će biti ludo i nezaboravno. Pozdrav, Marina. Ajmo. Molim. Pozdrav, sam dobio Ivanu. Da. Bok Ivana, ovdje Davor, dala mi je broj Marina. Aha, čao. Bok. Čao. A malo mi je neugodno, znaš. Da. A malo, onako sam sramežljiv tip i to. Gledaj, ja ću te lijepo pozdraviti sada. Pa zašto? Čućemo se jer radim. Čućemo se za jedno sat vremena. A radiš? Da. A di radiš? U bolnici. A da, rekla mi je da si medicinska sestra, joj sav sam zbunjen. Da, pa ću te pozdraviti. Pa a reci, slušaj, no mogu te ja nazvat za sat vremena? Da. Ono, glupo bi bilo da ti mene zoveš. Može. Može, okej. Okay. Može, ajde, pozdrav. Pusa, pusa. Ćao. Znači, prošlo je tako koliko je prošlo, koliko je traženo. Odem. E, bok. Ćao. Jesi još na poslu? Ne, ne, nisam, ne. Gotovo. Kako je bilo na poslu? Pa, okej, okay. Standard. Da. Standard ti? A evo, putujem sutra. Ajde, vidiš, lijepo. Ideš sa mnom? Godišnji odmor. Godišnji odmor. Ne, posao. A da, ajde. Gdje se putuje? Ah, u London. Pa, eto, lijepo, vidiš. Ah. Pripremi si kišobran, pripremi si kabanicu, gumene čizme i to ti je to. Ah. Pa da. Ideš sa mnom? Ne. Lijepo, pazi, ti i ja... Pred Božićni London, malo Liverpool Street shopping. Da, jel da. Pa onda malo, pa malo otiđemo. A posao, sam mislila ja mogu dobiti godišnji, tako, lako. E, da, ali da. Gledaj, živeći da. Sa mnom ti ne treba posao. Ma ti si ludaj, munde. Stvarno. Nismo se niti upoznali, niti mižali. Malo lijepo šetamo ispod Big Bena, pa idemo na London Eye, pa Millennium Bridge, pa Camden Town. A čekaj, prvo da se mi lijepo upoznamo. Da, ali di ćeš ljepše se upoznat nego otputovat sa nepoznatim čovjekom 7 dana u London? Di se voziš? Prvo u tramvaju? Ne vozim se u tramvaju, vozi me Marina u svom autu. A, Marina te zove. Vozi. Pozdravim ga. Evo, pozdravljate Marina. E, puno mi pozdravi Marinu. Daj mi ju, molim te, malo. Evo. Halo. Čuješ, nemoj slučajno reći. Ne. Ma kakvi. Znači, priča ide u dobrom smjeru, sad mi ju vrati nazad. Dobro, ti si mi dobro. Ma znaš šta, mogu ti reći da sam jako dobro. Evo, baš kažem njoj da idem u London, pa ako bi išla sa mnom... da se poseksamo gore, ali to još nisam rekao, daj mi sad nazad nju pa ću joj to reći. Okej, vjerujem da da, ali to bi moglo biti riješeno, da. Dobro, daj mi sad malo nju, može. Evo, ti puno, budi dobar. Bok. Hej. E. I tako, gledaj, ja ti idem sutra ujutro. Ti lijepo reci da si bolesna, dječicu daj, ne znam, Marini, i ti ja idemo 7 dana u London. I to je to. Drugi put. ne, drugi put. a možda si neka rugoba, ja to ne znam. Ja, pa čekaj malo. Gledaj, slušaj.
Gle, ovako, čekaj, stani malo. Ajde ovako, sad ti meni reci. Ajde. Znaš kako ajde. Izgleda glumac Gerard Depardieu? Ne. Dobro, da li znaš kako izgleda, sad ću reći nekog ružnog čovjeka, recimo, ne znam, ružnog ko je ružan. Ružnog čovjeka, ajde. Sad bi rekao je... Ne, evo recimo, evo, uzmem ovako, znači Mr. Bean, je aha. Tako? Dobro. I sad ti meni reci jednu stvar. Ajde. Da sam ja ko Mr. Bean. Dobro. A da sam duhom ko isto ko on. Šta jesam, naravno. Dobro. Pa šta ti je bolje? Takav frajer ili Brad Pitt? Koji je dosadan ko prolje? Ne, on mi je ljigav. Ne, on mi je ljigav, da. Gle, ja nisam lijep. Dobro. Pa nisam ni ja. Grd sam ko... A to zgodno. Grd sam ko pol noći. Da. Dobro, ali se hvališ. Ali zato imam makinetu. Kužiš? Ono dole. Da, i mogu udarat dnevno 2-3 sata bez prestanka. Zovu me stroj. E, što si ti tako zapalio? Pomalo. Mašina! Pomalo. Dobro. Kužiš? Ajde, nekam. Dobro, okej. Okay. I a da li tebi trebaju mašine ili nekakvi tipovi koji su ko zečići? Pa, sada. Ti baš ono, drita u glavu. A da, kakve gačice bez imaš? Bez pardona. Kakve gačice imaš? Crvene, a? Uh-huh. Već ih vidim, znaš. Čekaj samo malo, ne ideš tu. Crvene, da. Crvene? U biti nisu gače, da. A znaš koji put biti bez njih? Da. Znaš? Noću, da. Ja sam ti se malo delio, meni su ti sise narasle. Da li tebe smeta što ja imam, što sam ja muško, imam sise? Ne. A ima mi nešto trbuha, pa recimo... Ej, to mi je lijepo. Ma vjeruj mi, ovo ti još ne bi bilo lijepo. Rekla mi je neki dan moja mama, jer ja još uvijek živim s mamom. Rekla mi je moja mama aha. Da izgledam kao da nosim 3 puta po 2 blizanca. 100 kilaš, pa neka, šta? Bolje da ljulja nego da žuljaš. E, ali imam još jedan problem. Dobro. Imam 2 brade, vidi. Imam, pa dobro, šta? Znači imam bradu i manju bradu ispod. Pa? Ali sam pun ko brod. Pa dobro, ajde, nek se... Malo jesam lud. Šta si? Lud. Luci. Malo dobro. Sam lud. Bio sam 6 godina na Rabu. I 3 godine dobro. Sam bio u Lopači i samo 6 mjeseci u Vrapču. I nakon toga sam... A i u Vrapču si bio. Da, i sad idem u London. Tamo dobro. Isto imaju ustanovu pa bi mogla ići sa mnom. Aha. Ti kažem, drage volje, hvala na pozivu, ali ovaj put ću te odbiti. Dobro, daj mi sad malo Marinu, vidim da si bez veze. Daj mi Marinu. Bez veze sam. Daj mi Marinu. O majke, mi rekao da sam bez veze, hoće tebe. Ček sam ovo. Halo. Čuješ? Oj. Čuješ? Ajde sad ti njoj reci, da li ona zna ko sam ja, ne zna? Ne, nema a da li, pojma. A da li je ikad gledala ona to? Ne, ali ja gledam svaku večer. Dobro, ajde sad lagano objasni... Ne znam, možda je gledala na red karpetu. Da li si gledala red karpet igad? Bijele udovice. Bati fijaku i onog lika s njim. E, to ti je taj lik s njim. Pa nemoj mi to radi, pa ne sam ja one s njim! Evo ti kuma. Da. E, bok. A ti si taj. Ma da, ona ti je ovo smjestila da se malo našalimo. Ali čuješ, aha. Bez obzira na to, bi ti i ja mogli na neko putovanje. Ne, hvala. Ne? Ne. Kako ne, a razgovor je teko tako lijepo. Svi kako smo gradirali, sve je bilo fino, pa sam malo bio lud, ovo ono, bla, bla, bla. Ali me tvoja prijateljica... znaš ko ti je, to ti je ona iz Batifjako. Da, ubiću je. Pozdravi Marinu, ajde bok.
Odlično je bilo. Barem meni, ja sam se zabavio. Ali kao to ti one zbotifi jako. Znate, umro je. Ko? Znate onaj što je bio zbotifi jako. A, idemo mu na sprovod. I na osmrtnici piše opraštamo se od našeg dragog onog koji je bio zbotifjakom, koji je umro u toj godini života.